Pa neko prvo pitanje bi bilo kako je osjećaj što ste bili prvi koji ste donijeli Srbiju medalju na olimpijskim igrama i naravno da li ste svjesni šta ste uradili ili kada ste to postali svjesni? Pa još uvijek vjerovatno nisam u potpunosti svjestan ovog velikog uspjeha. Ja jesam osvajao do sada u mojoj karijeri neke značajne medalje evropske, svjetske i dvostruki sam pobjednik evropskih igara. Ali ništa to nije toliko ispraćeno ni toliko vrijedno kao olimpijska, naravno. I zaista jesam deo bio svestan toga da je ogroman uspjeh i da je prva medalja i da je odmah osvojena, da kažeš, na početku i odmah prvog dana obradovala našu naciju, naš narod. I odmah potom je osvojena i Tičina bronza i to je nekako pokrenulo lavinu. Probio se led. Pa probijen je led, to je bio veoma bitan psihološki trenutak i za ostale sportiste. Zato je i ova medalja možda ima neku težinu, jer sećamo se Rija, gdje na kraju Rio bio zaista uspješan sa 8 medalja, ali mi prvih 8 dana nismo ništa uspjeli da osvojimo i već se među sportistima uvukla neka nervoza i panike, nije zaista nije prijatan osjećaj. I onda je Štefanokovo zlato, ako se ne varam, bilo prvo i onda smo zaista krenuli redom da osvajamo. I evo, sad smo već na kontu broj 6, imamo još realno 4 šanse za 4 još odličija i mi ih odavde bodrimo i pružamo podršku koliko možemo i te pozitivne misli, vibracije i mi ustajemo i dalje. Što zbog vremenske razlike, što se nismo još privikli, ali ustajemo rano da dobodrimo i da gledamo naše ekipne sportove. Pratili smo i kajak, i judo, i rvanje. I evo, stigla nam je juče medalja iz rvanja, zaista predivno. Još jedna iz streljaštva i 3 polufinala u 3 sporta ekipna, zaista i tu imamo puno pravo da se nadamo još medalja i da i oni donesu još toliko sreće ovom narodu, pa da nas je što više na onom balkonu. Naravno, htio bih vas da pitam kako izgleda ta osvojena medalja sa trenerske tačke gledišta? Sa trenerske tačke? Pa svakako ogroman uspjeh. Mislim, sve ovo što je Damir osvojio, bio sam uz njega, ali olimpijske igre su ipak najveće takmičenje i takmičenje koje se najviše prati, javnost najviše prati. Mada u našem sportu veća je konkurencija na svjetskom prvenstvu. Zato što je onda i na svjetskom kupu. Zato što svaka zemlja ima mogućnost da pošalje 3 takmičara. I onda imate 3 Kineza, 3 Koreanaca, 3 Indijaca i svega, a ovdje imaju po 2 zato što su takva pravila na olimpijskim igrama. A uspjeh je ogroman. Mislim, stvarno, mi smo ok, što je Damir uzeo medalju, ali kad se gleda ukupan bilans našeg sporta u odnosu na neke svjetske vele sile, mi smo ostavili, recimo jedna Indija nije imala medalju, Italija je ostala bez medalje, Francuska, Nemačka, to su sve streljačke vele sile koje su jednostavno, imaju mnogo više financijskih sredstava, ali jednostavno dole se nisu snašli nešto, napravili su lošu taktiku. Indijci su bili dva mjeseca su zbog korone bili u Hrvatskoj, pobegli su iz situacije sa koronom u njihovoj zemlji. Kinezi nisu išli na velika takmičenja. Nama se tako potrefilo da smo uspjeli da napravimo dobru periodizaciju i da napravimo dobru pripremu za ovo takmičenje, tako da 2 medalje, 4. mjesto, Andrejino finale, veliki uspjeh, stvarno veliki uspjeh. Što se tiče proslave medalje, kako ste proslavili tu medalju? Mislim, možete, što se kaže, obojice? Proslave medalje, da. Još nije bilo ništa, znači, organizovano. Pa čekamo i da se završe olimpijske igre. A kako je tamo izgledalo, u Tokiju proslava? A to, evo. Nešto malo ili? Malo, pa ja sam imao još jednu disciplinu nakon toga. Zaista je nekako neprofesionalno da se ti posle osvajanja medalje sad opustiš i razveseliš, a imaš još nije gotov posao. Ja sam posle 3 dana imao sljedeći nastup u miksu sa Zoranom
i zaista nije bilo prostora za neko opuštanje, jer slavlje to nekako donosi prirodno, kad onako izbaciš sve iz sebe i kad zaista sa svojim najbližima proslaviš, tako da toga još nije bilo, ali je naravno pri našem povratku sa Istreljane, ispred naše zgrade su nam priredili neki doček, sportisti su nas sačekali, kad su nas videli u daljini, svi su poskakali i krenuli da viču moje ime, i to je možda u tom trenutku sam ja tek delić postao onako svestan uspeha, veličine te medalje, uspeha, kad su svi krenuli da mi zaista iskreno onako od srca i zagrle i čestitaju, tako i ja sad za njih bodrim, ali planiramo ajde neku proslavu, zavisi sve i od ove korone, naravno, malo još da se strasti stišaju i bit će neku proslavu, to onako će biti šlag na tortu. A što se tiče finala, da li ste možda gledali svoje finale na televiziji i onda kakav je osjećaj kad se gleda preko malih ekrana, što se kaže? Nisam stigao još onako da sednem i s mirom da ga pogledam od početka do kraja, sve sam nešto gledao na preskoke. To je potpuno drugačiji ugao pristupa i gledanja kako sam ja to doživeo. Jer vi gledaoci to gledate, s jedne strane navijate, ja s druge strane sam u toj borbi gde ne smem da razmišljam niti u medalji, niti u mom trenutnom plasmanu, a koliko ste mogli da vidite ta pravila koje već imamo nakon Londona, gde se ispada. Da se uvežemo, što prolazi kroz glavu kada se stane na tu liniju i ostalo. Zanimljivo je za publiku, ali nakon 12. hica ispada najslabije rangirani. Ja sam puno puta, mislim, dešava se nekada, ostaneš u finalu, nekada da sa nekim solidnim pucanjem ispadnete. I nakon toga što ja ispadnem, oni krenu da pucaju loše. Znači sve to nekako, kako će uopšte sve da se poslaže, kako će kome da krene, da li bolje, da li lošije. O tome svemu ne smeš da razmišljaš. Ti samo treba razmišljaš o onome što treba da radiš, ono što treniraš svaki dan, a ne o nekom eventualnom uspehu, jer i to zna da te onako povuče i da te skroz obmane i opusti, a opet ne smeš da razmišljaš ni o tome da ćeš ispasti i da ćeš pucati slabo. Znači samo o usiju svoje kljuse, što bi rekli, rad i sve ono što si do sada iskupio, i iskustva i cele naše taktike pred samo finale, to je moralo sve da se pretoči, da kažeš, u realnost, iz priče, i sve to da budeš svestan. Naravno, i ja ispred sebe imam monitor gde mogu u svakom trenutku da pogledam šta se dešava i u kojem sam poziciji, ali ja sam bio koncentrisan samo na tu moju metu i na moje što savršenije izvođenje i da kažeš, moja tehnika bude na nekom nivou koja će mi pružiti svaki naredni hitac da ga odradim što bolje, jer tu je naravno veliki adrenalin, veliki je puls i pritisak, i ja onako između dva pogotka, dok sudija čita i plasman i dok taj osmoplasirani, sedmoplasirani izlaze, ja to vreme koristim za neku vežbu disanja, za neku vežbu opuštanja i pripreme za naredni metak. I tako non stop svaki naredni, a u međuvremenu vama, hteli ne hteli, vi ste tu sami na liniji, svašta vam pada na pamet. I sve te negativne misli vi morate da sklonite, kako god znate, umete i ono iz iskustva od ranije, i da mislite samo na onu pravu stvar, a to je taj rad na tehnici, da bude to sve najbolje što možete da uradite, pa dokle dogurate, i evo to se ispostavilo kao nekako najozbiljniji pristup, i stigli smo do te medalje. Ako se ne moram, vi ste u finale što se kaže na mala vrata, poslednji hitac i to, ali samo me zanima kada ste u glavi prelomili ja mogu do medalje? Pa jeste, to je onako deo koji je morao da se zaboravi, jer taj osnovni meč putao sam solidno, ali nismo baš bili zadovoljni sa tim. Bio je veoma dobar početak,
malo lošija sredina i solidan kraj. I malo je tu trebali sreće da nas pogleda i srećom tako je bilo. Taj moj protivnik, to ne zavisi nekad sve od vas, nego i od drugih, i drugima je teško. Taj protivnik je trebao da, odnosno taj Pakistanac, trebala nam je njegov posljednji hitac od 60 hitaca u osnovnom delu, trebala nam je devetka i on je zaista to i uradio na moju sreću, jer da je bio centar, ja bi bio deveti, on bi ušao u finale. A kako je to razmišljanje, na primjer, i sa vaše strane, morate da čekate, da gledate šta je tu kroz glavu, da li će onda pogoditi, da li ne, eto u tom slučaju Pakistanca? Nemaš, sport je takav da jednostavno nemaš direktnu komunikaciju sa svojim sportistom. I dok on trenira, ti možeš samo da se nadaš da on radi ono sve što je dogovoreno. A ovo što se ovoga tiče pucanja u Tokiju, manje više odrađeno u osnovnom delu sve kako treba, naravno. Može bolje, znaš, to je moje čuveno, on kad otpali i super rezultat, ja uvijek imam neku kritiku, kaže, ovo ti nekad zadovoljan, rekao, ja sam trener, rekao, uvijek moram da ti nalazim nešto. Mora neka kritika da može da se poboljša, razumeš, da, mislim, uvijek gledam šta može bolje, nikad ne možeš ono, ako je sve idealno, nisi ništa naučio. Tako da, eto, bilo je sreće u ovom, u kvalifikacijama, ali jednostavno kad smo videli da je tu klackalice, kad su nam javili da je to finale, samo je rečeno, znači gotovo, finale je, okrećemo na onu dogovorenu taktiku za finale, nije bitno da li su ušao sa finale sa 588 ili sa 578, znači idemo da odradimo drugi deo. Znači, tako da, ali to treba biti kapacitet u stvari da ti možeš to, mislim, lako je reći, ali ti moraš to u svoj glavi da prelomiš. Psihički, da. Ja sam odmah dobio i ovako pozive s tribina, Damire, bravo! Uopšte se nisam osvrtao, ja sam se spakovao direkt na finale, nisam uopšte hteo da rasipam tu energiju i tu koncentraciju i opet što se ispostavilo kao dobri. A kada ste kretali put Tokija, šta ste sebi rekli, mislim šta vam se motalo po glavi, da li može medalja, da li ne? Pa jeste, svaki dan ti to padne na pamet, ne samo pre Tokio, nego mi smo odmah posle Rija. 5 godina pripreme. Ja sam odmah posle Rija imao finale svetskog kupa. Odmah su to, da kažeš, na neki način počele pripreme za naredne igre. Kao što sada, evo, posle jedne male pauze, mi idemo na misiju Pariz. Gde opet će biti teško da se kvalifikujemo. Naravno, da bi osvojio ovako nešto, ti moraš da veruješ u to. Neko je verovao više, neko je verovao manje. Moj tim, i zahvaljujem se ovom puta i mom treneru Goranu i našem psihologu, sportskom psihologu Mariji, oni su zaista verovali u mene sve ove godine. I ja sam u njegovom telefonu, na primjer, već godinama... Čekaj. Ma nema veze. Već godinama sam u telefonu Damir, Olympic champion. Znači, on imao, mislim, veru u mene zaista odavno, možda čak i veći od mene, ali kad ste vi u toj, da kažeš, u tom svetu, u toj materiji, naravno nekad sumnjaš, nekad si siguran i sve to bilo, menjalo se, da kažeš, iz dana u dan, a pri samom dolasku u Tokiju nekad i sata u sat, jedno vreme, u jednom trenutku si zaista siguran u sebe i tačno znaš, kristalno ti je jasno, sve šta treba da radiš, da to nije ništa novo, ništa, wow, to je jedan običan turnir koji je, eto, tako malo ispraćeni, tako moraš nekako da ga gledaš. Iza sebe imao su mene 4. olimpijske igre, tako da sam ih, nekako mi je bio plan da je to iskustvo sa svih tih igara i ne samo sa igara, nego sa svih evropskih i svetskih prvenstava, sve su to nama neke vrste pritisaka i nekako i dolaziš u neke situacije stresne gde iz toga izađeš kao gubitnik, nekad kao pobednik. Iz pobede i kad izgubiš ti uvek nađeš naučiš nešto novo, kao što sam sada iz ove medalje izvukao puno pouka i to je ono što kažu ljudi, se uče dok su živi.
I kažem, naravno tamo nam je bila i u Tokiju nam je bila i Marija, tako da sam i sa njom tamo je radio i pričao i sa njim maltene svako veče smo pred spavanje obišli malo krug oko sela i naravno, mislim, glavna tema je nastup. I onda uvek ti treba kao neko preslišavanje da tamo, kad zaista, se, kad svane taj dan, da bude sve kako treba i izdržali smo i izgurali. A ja bih se zadržao na psihologu, o tome zanima, kako izgledaju, na primjer, sad sa njom razgovori, da li vi dođete do nje, mislim, kažete imam neki problem ili kako, mislim, kako je ta interakcija s njom, kako ide to? I Milica i Tijane i ja smo kod Marije, Milica je još od 2007. Tiče, ja mislim, 10. 11. Ja sam u 13. sa Marijom i jednostavno, posle toliko godina, mi smo nekad kod nje dva puta nedeljno, nekad jedan put nedeljno, posle toliko godina rada, ona nekad ređe dođe na takmičenje, ali uglavnom se i približila našem sportu i ušla je potpuno i u problematiku i materiju. Ja sam zatražio pomoć od nje jer sam pre toga puno puta bio tako blizu neke medalje, da kažeš vrednije, a opet tako daleko. Uvek sam bio negde tik ispod crte. I ja sam bukvalno kod nje došao, kaže, Marija, ja želim da iza mog imena stoje neke velike i značajne medalje. Ja sam i u tom momentu već bio, da kažeš, svetsko ime i poznato ime u streljačkom svetu, ali opet kad se osvrnem za sebe, ja te 2013. još nisam imao ni evropsku ni svetsku medalju. A i te kako sam bio kalibar za to. Tako da smo tu krenuli sa radom na psihologiji i na samom pristupu, takmičenju. Nas dvoje, da kažem, sve ono što mi tu kažemo, to ostaje u nama u četiri zida. I zaista to je jedan kvalitetan rad. Ona je zaista izvanredna žena. Evo, donela mi je tri medalje iz Tokija. Zaista te spremi i vidi u tom trenutku kako je vaše stanje, tako ona napravi... Mislim, zna da prepozna trenutak. Tako je. I zna da kaže prave reči u pravo vreme i da vas onako opusti i uveri da ti vi to zaista zaslužujete i da vredite toliko. I ja sam od te 2013. sa njom već osvojio sijaset medalja i sa evropskih i sa svetskih prvenstava, sa svetskih kupova, kažem, i sa tih evropskih igara, gde imam dva zlata i srebro, ali evo, ovo je došla kao onako kruna na sav taj rad. Morali ste da opravdate i ovo ime kako ste upisani, ime nekog od brata i to još... Da, ovaj, on se sad šalim na taj način, jer on piše mu u telefonu Olympic champion, a ne vice champion, i kaže, gde sam pogrešio? A onda se sad sa njim zezaju ovo što se dešava koji ranca. Nešto se sad u glasine da je bio član neke organizacije, da, ali dobro, to ćemo što se kaže. Tebi pitanje za obojicu, putovali ste na treninge, ako se ne varam, nešto sad i po bile ranijih ustajanja, kako ste se na to navikli? Baš u Tokiju. Da, u Tokiju, mislim, to je onaj taj... Ne, pa dobro, ja sam za, da kažem, silu prilike. Takav je raspored da sam ja bio tamo kao trener i za druge sportiste, ne samo za Damira. Tako da smo mi imali raspored svakodnevni i svakodnevno ustajanje u 5:30 da bi stigli neki autobus u 6. A kako se navikneš? Vremenska razlika, nemaš ti tu mnogo što da se navikavaš, tako ti je kako ti. Znači, nemaš alternativu za tako nešto. A možeš da iskoristiš tih sat vremena, ja kao trener mogu da iskoristim pa malo da dremnem tih sat vremena, ali ako on ide na trening ili na takmičenje, on nema taj luksus da dremne, zato što narušava apsolutno tu budnost i jednostavno taj nivo aktivacije ne bi bio isti kad on dođe na takmičenje pospan iz autobusa ili razbuđen i spreman za trening ili takmičenje. A što se tiče neke stvari, mislim, sportisti je tu ekipnim sportovima, ishrana i to, voda, kako vi na to, jel se nešto jede ujutru, to tako ustajanje, kako to izgleda, voda, hrana i ostalo, piće? Mi, da kažeš, nemamo sad neki striktan režim, niti se merimo, niti imamo tih problema kao što imaju u nekim borilačkim sportovima.
ali ja sam konkretno razvio neku taktiku da šta god da pojede meni smeta pred pucanje. Tako da ja nekako i kad mi je takmičenje ranije, meni to više odgovara, jer ja bukvalno ne doručkujem. Znači možda malo uveče pojačam večer, ali šta god da pojede meni to smeta, jer kad krenem da kaže i stomak, kad me malko puni, kad krenem da vari, nije mi to taj osjećaj koji ja želim da imam od samog sebe i ne osjećam se onako potpuno spremnim u tom trenutku da dam sve ono što mogu. Tako sam uradio u Tokiju, iako sam pucao tek u jedan popodne, nisam ništa jeo i Ajde, se brat slaže s tim ili on ima neki... No, on uvek mi nešto nutka, ja mu kažem nemoj više, ali kad nekoga nudiš, ono, jesi gladan, evo, sad jesam. Jesam, da. Čuti, ne spominji. Ali naravno neka banana ili nešto za doručak rano nije problem. Tako da sam ja posle ove osvajanja medalje i posle tog finala smo išli na doping kontrolu. I to je sve potrebalo i tamo je organizovano, to je obavezna preskonferencija i sve to dok se prođe. Tako da sam ja doručkovao, da kažeš, tek kad smo se vratili u selo oko 8 uveče. Ali od svog tog adrenalina uzbuđenja nisam glad, ni osjećao, ni sve te dane i tako. Sad se me podsjetili kako se približavalo takmičenje, nisi ni gladan više, da li od te nervoze, da li pojedeš nešto. Adrenalin, nervoza, meša. Da, pojedeš. 3-4 zaloga je već i sit. Zaista onako neobjašnjivo, ali nije ti baš do toga, nego u glavi ti je samo jedna stvar, a to je da na tom nastupu zaista daš sve od sebe, da se pokažeš u pravom svetlu. A za to, za rano ustajanje, to jednostavno si bio spreman za to. Izračunali smo koliko nam je streljana daleko, sat vremena, ako je trening u 9, ti treba tamo da si u 7, to je autobus u 6, u stajanju u 5, znači sve se to izračuna ovako unazad, znači to je leganje u 9, 9-10. A dešavalo se zbog vremenske razlike da legneš u krevet i da gledaš u kapke, mislim, jer to je ovde 3 popodne. I onda i ako zaspiš, meni se to srećom nije dešavalo, ali naši strelci zaspu u 11, u 1 se probude, da kažeš kao ovde, neka popodnevna dremka i to je to, onda gledaš u plafon. Ali smo, da kažeš, i tu taktiku odradili dobro, smo došli dovoljno ranije, mi smo stigli tamo, krenuli smo 16. a 24. je bio nastup, tako da tih 7 dana je sasvim dovoljno da se čovek, meni je tu negde pravilo da je tu 4. dan, 5. je najveća ona kriza i tu sam zaista imao problem da zaspim, ali zanimljivost jedna, pošto smo mi u Tokiju stigli jako kasno, u ponoć, sa puta umorni, išli smo u restoran, naravno da večeramo, ili šta se to već zvalo, ručak večera, zaspao sam u 3 ujutru i spavao sam do 3:30 popodne, znači 12 sati sam odvalio, baš mi je to potrebno, ali ovde nisam spavao baš toliko dobro. Pred sam put i na letu u avionu ne možeš ti toliko da se naspavaš. Tako da smo svo troje, i Sebić, i Mika i ja smo, Boga mi, ospavali pošteno. Ali to je ono što tebi telo traži i da se regeneriše i nakon toga, mislim, već je prošlo pola dana. A hoćeš da vidiš i selo, hoćeš da vidiš gde je šta, gde je restoran. Malo da prođeš sve, no. Da, dakle, sve to deo i sporta, i taktike, i tog putovanja. Puno puta smo i putovali, onda tačno znaš kako, šta te čeka kad ješ na istok, a šta na zapad, što se tiče te vremenske razlike. Hteo bih onda sada da se dotaknemo tog čuvenog olimpijskog pritiska. Videli smo Novak Đoković izgubio meč za bronzu, Ivana Španović isto ostala bez medalje. Da li postoji pritisak i kod vas, je to ono četvrto mesto? Kako se gleda na taj olimpijski pritisak? Kako da nije, to je... Kao što smo već ponovili puno puta, takmičenje za svakog sportistu, znači to je, ja ga tako nazovem, vrh ledenog brega. Svaki sportista, svačiji san da se uopšte nađe na olimpijskim igrama. Opet, samo biti tamo, i to je zaista tako, je veliki uspeh.
Jer kvalifikovati se u streljaštvu i u svakom drugom sportu je zaista teško i velika stvar. Nama je, na primjer, takav sistem, mi imamo 4 svjetska kupa godišnje. Samo zlato i srebro se kvalifikuje za olimpijske igre. Zaista je teško, evo, to pokazuje činjenica da je samo 10 Evropljana među kojima sam ja se kvalifikovala za olimpijske igre. Evropa, koja da kažeš, koja je u svakom najviše, sportu, uz Aziju, i sad zavisi koji sport se, o kojem sportu se radi, ali u Evropi mi smo, mislim, naš kontinent, zaista imamo kvalitetnih strelaca, samo 10 da se kvalifikuje, to je zaista neverovatna brojka. I 4 godine radiš za to, u ovom slučaju 5. Odložene igre, menjaš taktiku i sve ti to daje dodatan pritisak, a ti tražiš iz toga svega nešto pozitivno. I kad staneš na tu liniju, sve to što si radio mora da bude kao pod konac u tih sat vremena. A sad ti kažete mi meni da li je to pritisak ili nije. A vrediš za to. A 5 godina rada. A 5 godina radiš, a znaš da možeš. A opet, tu je i Kinez, tu je Korejanac, tu je, svi su oni radili vredno, svi su oni, svi žele ovu medalju. To je svačiji san. I neko podlegne pritisku. Ja sam iz 4. puta uspeo da... Ja sam u London, na olimpijske igre u London stigao kao svetski broj 1. Te godine imam najbolje rezultate u godini. Bukvalno jedan od favorita, ja, izgubim medalju za krug, za jedan bod. Eto, to je sport, tako sam i ovde sad mogao, budem 9. i bio sam 8. Treba i nešto... Mislim, sreća prati hrabre, niko tu nije stigao slučajno, ali nekako vredan rad se uvek isplati i uvek se nekako nagradi. I videli smo iz puno primera, evo i sa basketašima, koji su zaista momci izvanredni, osvojili su medalju, ali su krenuli tako silovito, tako jako i bili su samo... Puni samopouzdanja. Da, 8-0, 9-0, koliko su već imali. Pa imali su, koliko beš, 8-0 skor su imali. Ma da, bili su momci fenomenalni, kaže, samo smo se mučili u prvoj toj utakmici u grupi. Malo dok su se opustili, malo dok ipak prvi nastup ikada za njih, za njihov sport uopšte na olimpijskim igrama. I kasnije im je to, kaže, išlo nama ovako gledano kao i šale. Ali eto, stigli su do tog polufinala i nekako se ruka skrati, jer jednostavno ako taj meč pobediš, medalje u džepu. Sad koje boje, ne znam hrlo reći da li je bitno ili nije, ali taj meč je onaj što je čeka nas sa ovim 3 ekipna sporta. Ako pobediš, to je medalja, ako ne, opet imaš još jednu šansu. Tako ali medalje. Opet je, a kad se već uđeš da. U finale, tu si. Tu si, da. A tako da su... Ruse koji su oni razbili u grupi, izgubili, ali da, mislim, to je sport. Sport je surov, videli smo i Ivanu Španović, mislim, kome da ne bude žao. Takvog scenarija da ona bude najbolja u kvalifikacijama, možda ostale atletičarke nisu davale svoj maksimum, nego su nešto kao dozirale, ali i ona sama kaže, mislim, njoj je najteže da je nikad jeftinio zlato. Mislim da je u Riju bilo 7-17, 7-11 i 7-7, a sad je 7 zlato. Zaista neverovatan podatak, to je takav dan bio, ne znam kako to objasniti. Daš sve od sebe, one, zaista svaki put je gledaš. I Goran Obradović koji je bodri, ali kad neće, neće. I njoj je naravno najteže, sigurno je dala sve od sebe. I sav taj rad ti stane u tih 6 skokova. Zamislite, a isto ima kontinuitet rada, da. Bila ova jedna poljakinja, od 6 skokova, 5 prestupa. Neverovatno. Da, neverovatno. Pa naravno da se dotaknemo i Noleta koji je svim srcem tu došao u Japan, dao svoju medalju, čak je u međuvremenu, i to nije koliko sam ja bio upućen, nije ni bio planiran dubl, tamo su... Tolike želje hteli još, kao što sam ja hteo još sa Zoranom, pa smo bili 4. Ali eto, šta se tu sve izdešavalo, ne bih puno da se mešam, ni ja sad nešto da dajem
puno moje moje neka viđenja, ali svakako da svaki sportista hoće da da sve od sebe i da osvoji tu medalju, naravno. Isto Zorana i ja smo bili četvrti nadomak bronze i pored toga što sam ja već osvojio tu srebrnu medalju, opet četvrto mesto i da kažeš gubitak te bronze, jer zaista smo bili blizu, ja sam dva dana bio bukvalno jako i tužan i bez obzira, mislim, pokvario je utisak malo kad imaš tu gorčinu ovde kad ti se skupi, zaista je bilo teško, ali ideš dalje, moraš dignuti glavu i pronaći nekako motivaciju za dalje i snagu da zaboraviš ono što je bilo ružno, da se naravno setiš onoga najlepšeg što će te gurati dalje. A što se tiče, ja sam da vas pitam, da li ste razgovarali sa suprugom, pošto je ona takmičar, ili ste razgovarali ovako o nekim opštim stvarima kada ste se čuli iz Tokija i to? Pa, naravno, to je njena velika podrška, jer pogotovo u streljaštvu psiha je veoma bitna. Ako ne i 90%. U svakom sportu je bitna, naravno. U streljaštvu je tako specifičan sport da je glava maltene sve. Evo, mi smo baš i gledali pred samo takmičenje, nismo bežali od toga. Spisak svih takmičara protiv kojih ću da se borim na toj streljačkoj liniji. 20 nas vredi za medalju. Znači, 20 nas su imena koji su već nešto i postizala i koji imaju zaista u svojim karijerama neke izvanredne rezultate. A ima 3 mesta samo? A ima samo 3 mesta. I to je zaista ko se kako probudio, ko se kako snašao, ko je kako podneo taj pritisak. A moja podrška je naravno moja porodica, jer kao što sam, da se vratimo na to što hoću da se nadovežem, da je jako bitno da ti u glavi budeš čist i rasterećen, da nemaš nekih problema. A to naravno dolazi iz porodice. Da tvoja porodica ima takvu, da imaš takvu veliku podršku i ne samo za olimpijske igre, nego da na svako takmičenje ti nemaš sad nešto u pozadini što te tišti, jer to je jako bitno. A taj mir naravno da dolazi iz kuće. I naravno da se i ovom prilikom zahvaljujem na tome, a uvek naravno mi pruža podršku, ali nakon osvajanja medalje je bilo onako najemotivnije, baš sa doping kontrole smo zvali i našeg tatu i nju sam zvao i kuća je već bila puna i komšija i već je to bilo, da su slavili i onda se ona osamila u sobu da mi čestita, naravno suze radosnice i kaže, moram da ti kažem, sanjala sam te već 10 puta da osvajaš medalju, bila sam sigurna da je Tokio tvoj. I onda smo se tu onako šalili, što mi ne reče, da se ne stresiram toliko. Pa eto, i brat je verovao zbog, tako da je, znači, snajke brat su... Pa jeste, mislim, možda... I najstariji brat. Dobro, najstariji brat. Ne, nego priča oko ovog telefonskog imenika. Pa, hteo sam da upacim neku... Kad je to počelo sa tim? Ja ne znam, ali ima jedno dve godine, sigurno. Pa u imeniku, da se tako... Ne mogu da se setim uopšte. A joj, ima tome više. Jeste, godine lete. Ima to i pre Rija i to. Pa, znaš kako, nekako sam došao do toga da napravim neku vrstu afirmacije. Znači, afirmacija, afirmativne rečenice, u stvari, da jednostavno da svaki put kad okreneš, kad treba da ga zovem, a zovem, mislim, često se čujemo, da jednostavno postoji nešto što afirmiše i priziva i namešta... Ili kad on vas zove, pa vidite da... Apsolutno, apsolutno. Svaki put se to pročita. Svaki put se to pročita i jednostavno... Negde se zapiše. Negde, otkud znam, pritiskaš neku dugmence gore, ovome kažeš, ajde, više. Tako da,
da li je objašnjivo, neobjašnjivo, ali sam posle nalazio u literaturi da ljudi stavljaju neku vrstu afirmativnih rečenica, na primjer šifre za kompjuter i onda to menjaju na dnevnom nivou kao moj šef je odličan čovek ili hoću povišicu ili tako da imaju tu vrstu da oni to jednostavno na dnevnom nivou ukucavaju svaki put kad pristupe računaru ili nešto, ali ta vrsta afirmativnih rečenica, dobro, ima cela nauka ruska o tome, ima ruski naučnik, neki Sitin i nije ni bitno. Uglavnom, uspelo je, nije skroz do kraja, ja sam pokušavao posle da, nadao sam se da će zlato biti u miksu, ali... Da je se odvredilo. Ali eto, jednostavno tako se nekako namestilo da... Pa dobro, onda ga čekamo za Pariz. Ja reću da menjam samo sad sve. Neću da menjam sigurno način na koji je on upisan u moj imenik, tako da idemo dalje. Znaš, Pariz je za sutra. Sutra. Sutra, nema šta. Pošto lete godine. Treba bih samo, pošto smo spomenuli suprugu, samo ukratko ona vaša, što bi se reklo, filmska priča, ako može u neku ruku. Samo ukratko je to da se vratimo na to. Sport mi je pružio sve. 2005. Tako, nevrem. Sport je zaista jedna divna stvar. Svi moji prijatelji, najbolji kumovi i na kraju i supruga je iz istog sporta gde upoznali smo se u Americi. To je moje prvo veliko takmičenje van Evrope i njeno i odmah smo se upoznali. Ali supruga nije baš blizu, što se kaže. U kakvi, nije nikako blizu, ona iz El Salvadora, maltene nisam ni znao gde je pre toga. I u to vreme komunikacija malo bila teža, pa smo se preko mailova čuli. Ali nakon mesec dana smo se odmah videli i u Minhenu na svetskom kupu. I tu je zaista se rodila jedna velika ljubav, ali na prvi pogled, ali svako imao život svoj u svojoj zemlji. Mi se jesmo čuli, ali nije sad to bilo ne znam koliko, ni ozbiljno, ni koliko ti možeš očekivati od neke takve, po navodnicima i veze na daljinu, mislim, one koliko, 12.000 km odavde. 2005. tad još nema ni ove današnje tehnologije. Da. Instagram i možda ne Messenger, MSN, mislim. Ali taj osjećaj neki jak koji nas je povezao je sve te godine preživeo i nije slabio. I to nam je bilo i meni i njoj zaista drago da je tako. I vidjeli, nekad se ne vidimo ni dve godine. Jer, ali ste održavali tu. Ali smo održavali, da, komunikaciju. I 2009. sam ja onako presekao i odlučio da odem kod nje. A jeste iznenadili ili... Ne, sve smo se dogovorili. Sve ste najavili. Pokucam na vrata. Ko ste vi? Rekao, došao je. Ne, sve smo se dogovarali. A to je bio, razgovor, ako se ne varam, sa majkom i sa koliko? Četiri sestre. Četiri sestre, majka, baka i deka. Kako ste tu prošli za... Pa, dva meseca sam bio tamo. Brzo smo se i mi tu nekako i... uklopili i zavoleli. Tad sam krenuo i španski da učim, jer samo jedna sestra pričala engleski, pa sam ja morao da se prilagodite. Samo što se tiče supruge, da li je supruga, što se tiče naše hrane, kako se navikla na to, ljudi, jezika i ostalo, kako je to ide? Pa, sve ukupno. Navikla se brzo, samo da onu priču završim. 2009. sam otišao kod nje, upoznao se s njenom familijom i drugo je kad se vi vidite s nekim 7 dana, 10 dana, to je sve čajno, bajno, lepo, ali zaista ono što sam očekivao i ona od mene i ja od nje, zaista to je bila prava stvar i nakon ta dva meseca smo oboje videli da je to i ona je 2010. na našu obostranu odluku došla da živi u Srbiju. Brzo se ovde privikla, jer kaže i ona sama da smo mi kao neka latinska zemlja u Evropi. Ljudi su zaista topli, otvoreni, kao što i sami znate. Koji god gost vam dođe iz inostranstva, ti ćeš njemu sve na dlanu da daš, da mu sve pokažeš, da sebe i svoju zemlju da on ponese nazad kući najbolje utiske i da se o nama priča sve najbolje. Tako je i ovde svi moji prijatelji i moja porodica prvenstveno je učinila sve da ona se ovde osjeća da je ne kao kod kuće, nego da je ovo zaista njen novi dom. I evo,
Danas 5. avgust, ona je 5. avgusta 2010. došla da živi u Srbiju. Znači, danas je 11 godina. 11 godina. To je baš jedna isto ovako zanimljivost. I nijednom trenutku se nije pokajala i zaista uživa ovde kod nas. Priča srpski već koliko, 7-8 godina, a što, posle 3 godine. Što tiče hrane, jer je naučila je da sprema ili jeste, sve? Jeste, uz pomoć našeg tate koji je zaista majstor kulinarstva, a živjeli smo i u Dalmaciji i u Crnoj Gori, i onda su sve te ovako i primorske kuhinje se sve izmešale i sa salvadorskom, i onda je zaista meni u našoj kući raznovrstan i zanimljiv. Od kesadiljasa i pupusasa preko sarmi. Ima da se bira što se kaže. I svega, da. Ali moralo da se navikne na još jednu ljubav da se dotaknemo, a to je prema jednom fudbalskom klubu, što se kaže, prema Crvenoj Zvezdi. Je to... Supruga je se navikla da, čim, na... Čim je došla ovde, ja sam je odvodio i na utakmice, i na košarku, i na fudbal. Tamo je naravno sve to popularno, ali ipak nije atmosfera kao ovde i zaista je bila oduševljena i svakom prilikom je ona mene nekako molila da je vodim i zaista je zavolila i Zvezdu i Srbiju. Naravno, uvek navijamo za svakog sportistu iz naše zemlje. Mislim, ja koliko volim Zvezdu, naravno, kad i neki drugi klub igra neko međunarodno takmičenje, naravno ću da navijam za njih. I sad kad smo se već dotakli Zvezde, ja sam baš bio prekjuče na stadionu i da podržim naše momke i da nekako prebrodimo tu Moldaviju i da idemo na jedan istorijski duel sa Dinamom, bit će to zaista dve utakmice jako, ja mislim, zanimljive. A ulog je veliki. Zaista će biti velika borba i baš će biti zanimljivo. Eto, pošto smo se dotakli Dinama, onda da se dotaknemo i natpisa u hrvatskim medijima, Splićani donio medalju Srbiji i ostalo. Pa jeste, to je naša istorija, malo je ovako, sudbina nas je na sve strane. Kao prvo, brat naš je 2010. otišao u Toronto, to nam je ovako isto malo teško palo i viđemo ga možda na 2-3 godine i naravno da bi hteli da ga viđemo češće, a kad smo već kod te sudbine, što nas je razdvojilo od njega, mi smo ja sam se da kažeš, rodio u Splitu 84. a moja braća u Senti, jer naš tata je oficir bio, sad je u penziji. I naravno, kad radite u vojsci, logične su prekomande i selitbe, a i on je sa svojim tatom, znači sa našim dedom, imao, ja mislim, 17 selitbi. Mislim, sve to bila jedna velika zemlja, velika Jugoslavija, i on se tako rodio u Bitoli, gde je živeo možda godinu dana, dve. A inače su puno veći deo svog života on i u Beogradu proveo. Završio Nikolu Teslu, elektrotehničku srednju školu. I tako da je on u jednom momentu dobio prekomandu za Sentu, gde je upoznao našu majku i gde su se njih dvojica rodili. I vi ste valjda imali neki problem sa zdravljem, bronhitis, astma, šta već. I doktor je preporučio da naravno, klima neka morska će njima da pomogne da idu što češće, a pošto su baba i deda inače naša sa tatine strane iz Slovenije, iz Novog Mesta, oni su već bili živeli u Splitu. Pa se Split bio kao neka logična... Split je bilo, da, neka logična ideja i zamisao da se tako, da kažeš, spoji porodica dole u Splitu, da se spoji korisno i lepo. I oni su 80. se preselili u Split i ja sam 84. došao tamo na svet. I zbog dobro poznatih razloga, zbog rata, morali smo da se preselimo. Majka Srpkinja, tata
šta je reći, Slovenac iz Bitole. Morali smo da odemo, nama je utočište pružila Crna Gora i grad Herceg Novi. Ali evo... A i oni su isto hteli vada da vas... Jeste, u Herceg Novi sam živeo 6,5 godina, a zanimljivo je da se on odmah preselio za Beograd, jer je hteo da upiše jednu srednju školu koja tamo nije bila u izboru, a i on se već tada, on je već u Splitu počeo se baviti streljaštvom i tamo nikako uslova nije bilo za to i jedan klub ga je primio u Beograd i zaista se on tu, da kažeš, snašao i odvojio od porodice, još kao, da kažeš, mali dečko, školac. Tako da sam ja odrastao u tom periodu u Crnoj Gori sa najstarijim bratom i 97. nismo bili tamo non stop podstanari i 97. kad je, da kažeš, kad je gazda naš koji nam je, da kažeš, izdavao tu kuću, se oženio i ta kuća je, naravno, trebala njemu za njegovu novu porodicu. I onda taj trenutak i ta kapisla je u stvari bila aktivirana da naš tata traži opet prekomandu. Logično rešenje je bilo Beograd, da dođemo kod njega. I posle moje osnovne škole, nekako i za mene i za moj neki dalji razvoj, Beograd je uvek najbolji izbor, jer zaista možete da birate mnogo toga. U Herceg Novom sam trenirao i karate i ovde nisam nešto to hteo da nastavim, pa sam se uprobao, u Herceg Novom sam u stvari i plivanje probao, ovde sam trenirao i veslanje neko vreme, ali ipak sam se i ja pronašao u sportu kojim se i on bavio i nekako mami za rođendansku želju je to sve počelo u septembru 99. tik posle bombardovanja. Tako da sam, eto, 97. živim u Beogradu i od svog tog miksa, kao što smo već spomenuli, pronađem suprugu iz El Salvadora. A inače, sa mamine strane, baba je Mađarica, a deda je Srbi iz Like, tako da smo zaista... Znači imao, znam, pokrili ste sve. I hteo bih ovako obojicu da pitam za kraj, što se tiče utisaka iz olimpijskog sela, kako ste se opuštali, šta ste radili, neke igrice društvene i ostalo? Ništa. Čitao neku knjigu, uvek, pošto u danu, da kažeš, 2 sata provedeš u autobusu, ja sam volao ovako muziku, napravio sam neku novu playlistu baš za igre, neko opušteće. Neku našu ili... Ne, neku ovako stranu muziku, nešto što meni prija, nešto što me opušta, jer jako je bitno da ti na to streljano dođeš onako, pun snage i bez nekih većih briga. A u selu uvek ima nešto da se radi, meni je ono jako zanimljivo. Ja sam čak voleo nekoliko navrata i da se osamim, da samo negde šmugnem i da se prošetam selom sam, jer meni je taj osjećaj predivan. A druženje sa našim ostalim sportistima, sve neke igrice, nešto je bilo... Pa ovo što smo već pričali, igrali smo Uno, igrali smo razne igre, ali sama priča, interakcija sa sportistima je nešto predivno, jer mnogo njih znam od ranije, a upoznao sam i neke nove, naravno. Neke mlađe, što se kaže. Pa da, neke nove nade. I to je zaista ono što čini olimpijske igre tako posebnim. I tu smo da podržimo jedne druge, ali imamo razne teme, nije samo o sportu. Tako da, pogotovo i posle ove medalje, kad ti priđu i vaterpolisti, i košarkašice, i slikanje, i to je zaista ono što te čini ponosnim. I što zaista od srca želim i njima i bodrimo ih odavde. Hteo bih da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu obojici i da vam poželim da vam se ova želja što se tiče telefona ostvari u Parizu 2024. Hvala puno, lepe željama i na gostoprimstvu.